Najlepših žena u Srbiji. Nina je potpuno očekivana. Ocrnela obilazeći našu lepu Srbiju. I jedno i drugo. Da, da. Kako sunce obasija našu Srbiju. Zvala sestra i ja sa decom i njenim suprugom i otišla u Egipat, pravo ti kažem, za one uskršnje praznike. Tad niko zaista mnogo lepo i tako vratili smo se i pravo ti kažem, sad već opet mogu da idem na odmor. To je prokletstvo nas radnih ljudi, znaš kao svakih mesec dana. Ja sam počela da na taj način razmišljam u životu jer ja vikendom putujem i onda u toku radne nedelje imam tih slobodnih nedelja. Malo isto opet otputujem, ali tada neko drugi vozi pa se i odmorim put. Ove nedelje, evo danas je nedelja, si slobodna. Zaista mnogo vremena provodiš putujući prvenstveno po Srbiji radno. Za one koji možda ne znaju, snimajući putopisni serijal Srcem kroz Evropu, pozdravimo ovom prilikom. Kako izgleda tvoja organizacija? Pretpostavljam da to podrazumije. Je to naporno? To je zahtevno. Pa znaš šta, to je, evo ti i ja se bavimo za... prema mom mišljenju, najlepšim poslom na svetu i možda uslovno rečeno i najtežim. U nekim zemljama je novinarima beneficiran radni staž. Pa ne bi bilo loše da i nas... Dok kad odemo do naše penzije, možda bude i nas. Možda i bude, tačno. Evo apelujemo ovom prilikom na te koji odluče. Šalu na stranu, zaista ovaj posao koji trenutno ja radim, on ima i taj reportažni i dokumentarni karakter, ali pre svega istraživačko-novinarski, ja sad ću objasniti zašto to kažem, je najlepši i najteži. On zahteva zaista posvećenje do maksimuma. Da je to tek tako. Pa znaš šta, ti znaš da sve ovo što ovako izgleda, iza toga stoji veliki rad i trud. Znaš, kad meni kažu recimo, pa dobro, ti ćeš to da se središ, da dođeš, da nešto kažeš. Da, ali ja sam sate provela da, što kaže mama od jedne moje drugarice, da se napravim na ovo što sam sada. Ali zaista, mislim, taj osjećaj da ste uradili nešto dobro pre svega za sebe i za to čime se bavite, a onda ako hoćeš, mislim, neću biti skromna kad to kažem, i za svoju zemlju, jer to je zapis koji ostaje da traje u vremenu. I svi mi koji imamo prilike i sreće da se bavimo svojom zemljom, u bilo kom smislu smo, ja mislim, pravi srećnici. Ovaj serijal je nastao pre godinu i po dana sa idejom da pre svega našu ravnicu, odnosno Severnu Srpsku pokrajinu, a onda smo se preselili malo na istok, pa ćemo sada i na jug, ali i na delove gde živi naša dijaspora, to jest Rumuniju, Mađarsku i Austriju, opričamo kroz istorijsko-kulturni segment, plus da prikažemo lepote, znači turistički jedan pristup, ali i da vidimo ko su ti ljudi koji su zadužili tu zajednicu i šta je to što još može da se uradi, ali i da predstavimo možda neke ljude kojima nije dovoljno posvećena pažnja, a vrede. Recimo, uvek se trudimo da nađemo neku porodicu koja ima više članova, odnosno više dece i obično, i to je isto evo interesantno što sam zaključila, što više dece, to je više uspeha, normalno. Jer svako od njih nešto dodatno radi. Znači, Nina, ti i ja moramo nešto po tom pitanju da poradimo.